Dobro veče, još malo pa kraj lošem ponedeljku. U Ribnju ubijena 16-godišnja devojčica i ranjene tri osobe, ubica uhapšen. Juče su bili pili kafu i on me odveze do okretnice. U Žagubici tuča privatnog obezbeđenja predsednika opštine, poslanika i aktivista. Safet Pavlović je udario narodnog poslanika Aleksandra Jovanovića Ćutu tri puta. O izveštaju Kancelarije za Kosovo i Metohiju danas na odboru iza zatvorenih vrata opozicija negoduje, vlast optužuje. Smeta im što je sednica zatvorena za javnost. A zašto? Pa treba ja da otkrivam planove Beograda Aljbinu Kurtiju. Bili smo prinuđeni da napustimo tu farsu. Gledate večernje vesti Nove, ja sam Radovan Seratlić. 38-godišnji muškarac osumnjičen da je u beogradskom naselju Ripanj ubio 16-godišnju devojčicu i ranio još tri osobe, predao se policiji nakon kratke potere. Zločinu je prethodila svađa u kojoj je osumnjičeni prvo povredio tri osobe, a zatim automobilom odvezao 16-godišnju devojku i nožem joj zadao smrtne povrede, saopšteno iz MUP-a. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, odakle je za javni servis potvrđeno da je najpre silovao, a zatim ubio 16-godišnju devojčicu i njeno telo ostavio pored pruge. Potom je otišao do njene kuće gde je nožem pokušao da ubije majku, ujaka i baku. Sve je to bilo dobro. Evo, tri dana dolazio, pijemo kafu, ovamo, namo. Meto jutro ja sam otišao kod lekara da vidim ovo moje bolesti neke. Međutim, kad sam se vraćao, ja čujem, u telefon mi zvonio, ja čujem, nisam tu u autobusu i ja pozdođem na okretnicu ovde, oni mi kažu, kaže, Stojan, kaže, kad napravio propast, kaže, izbog, kaže, tvoju ćerku nožom i ženu i sina, znaš, i otom i unuku. Kako bre? Ja tako kažem, kako bre? Ja ovo, čim sam sišao iz autobusa, ja kući, vidim. Dakle, ništa nije sugerisalo da bi mogao ovo da uvijek? Jo, vreće, ništa. Jutro bili pili kafu i on me odveze do okretnice. U Žagubici protest patuča, aktivisti i građani koji se protive otvaranju rudnika Zlata, Potaja, Čuka, Tisnica, kod tog mesta sukobili su se sa opštinskim obezbeđenjem. Predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović tokom protesta izašao je ispred zgrade opštine i provocirao građane i predstavnike opozicije. Usledila je tuča u kojoj su učestvovali poslanici. Nova.rs piše da su u Žagubici viđeni predstavnici Leviatana predvođeni Pavlom Bihalijem. Predsednik opštine Žagubica ranije je pretio ekološkom aktivisti Ivanu Milosavljeviću zbog objava o rudniku, rekavši mu da mu je ovo opomena, da mu znaju lokaciju i da će napraviti zlo ako ga neko prozove. Pored njega, računajući da kao narodni poslanik mogu da uđem. I ušla sam. Unutra je bilo više od 10 batinaša. Ja ih ne poznajem. Samo pred. Ali znači, ja sam unutra ovako... se nalazi Pavle Bihali. Vi znate ko je Pavle Bihali. To mu je privatno obezbeđenje. Ja sam to rekla, su ljudi koji su da sa maskama unutra, koji udaraju i otimaju. Meni su oteli mobilni telefon da mi zabrane da snimam. To su ljudi, znači Safet Pavlović je udario narodnog poslanika Aleksandra Jovanovića Ćutu tri puta. Policija stoji mirno ovde. Znači, hitno ostavka Safeta Pavlovića. Kriminalcu na jedan.
pozivam sve narodne poslanike, i leve i desne, da sledeći put ovde napravimo skupštinu, da dođu svi, da ovde sad zovemo Narodnu skupštinu, pošto Orlić ne sme da otvori vrata. Pa da vidimo koliko si hrabar, Safete, i ti tvoje lutkice, što bijete ljude ovde i žene, vučite za rukav. Sram vas bre bilo, ološu jedan. Ja tražim konkretno da se legitimišu svi ljudi, da bi znali ko je napao i da se podnose tužbe onda posle svega ovoga. Slučaj na sednici Skupštine opštine Aranđelovac tokom rasprave o izradi izmene i dopune prostornog plana opštine Aranđelovac, sinovi narodnog poslanika Zorana Zečevića iz redova zavetnika pretili su i fizički napali odbornika Srpske napredne stranke. Oglasili su se zavetnici koji su u saopštenju optužili predsednika opštine Bojana Radovića, narodne poslanike SNS-a i odbornika Mikicu Vasića da su napravili incident koji je dalje izazvao fizičku reakciju svih odbornika Skupštine. Poslanici i opozicije napustili su sednicu Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju jer je, kako kažu, na dnevnom redu bio bajat izveštaj Kancelarije za Kosovo i Metohiju od prošle godine, a ne evropski plan. Sednica nije bila otvorena za javnost. Odbor se nije sastao 6 meseci, a na 4 zahteva opozicije za održavanje sednice nije odgovoreno. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković kaže da su opozicioni poslanici imali nameru da spreče održavanje sednice, optužujući ih za divljanje i nasilno ponašanje. Snežana Paunović iz Socijalističke partije Srbije rekla je da dopuna dnevnog reda nije adekvatno tražena. Smeta im što je sednica zatvorena za javnost. A zašto? Pa treba ja da otkrivam planove Beograda Aljbinu Kurtiju? Da li ono što su poverljivi podaci iz izveštaja, iz dijaloga, treba da govorim javno? Pa naravno da ne. Treba da ugrozim živote naših ljudi na Kosovu i Metohiji. Te ljude, predstavnike opozicije, ne interesuje niti tema Kosova i Metohije, šta se pregovara u Briselu, niti srpski narod na Kosovu i Metohiji. Na svaki mogući način vršili su opstrukciju naše namere da danas sazovemo regularnu, u skladu sa poslovnikom, sednicu odbora, na kojem bi se diskutovalo o francusko-nemačkom planu. Bili smo prinuđeni da napustimo tu farsu. Nismo želeli da pružamo legitimitet izveštaju Petra Petkovića iz 2022. godine u trenucima kada se priprema implementacija mape puta za sustizanje Kosova u međunarodnim organizacijama. Današnja sednica odbora za Kosovo i Metohiju je još jedan jako dobar primer opstrukcije rada parlamenta, ili to je diplomatski jezik, a na srpski prevedeno bi bilo magarčenja i parlamentarnog rada i narodnih poslanika, ali i celog naroda u Srbiji. Ono što je sada već više nego jasno, da ovde nije samo zatvorena za javnost jedna sednica jednog skupštinskog odbora, ovde je čitav parlament i parlamentarni rad ukinut. Imamo konsenzus da bi trebalo da se sednice zakazuju redovnim putem, da ima dovoljno vremena da se stavljaju predlozi opozicije na dnevni red, da treba da se govori o stvarima oko kojih se ne slažemo, da treba da prosto dođe do jedne promene i u vođenju sednica, i u zakazivanju sednica, i u svemu što se do sada dešavalo. Mi ćemo izaći sa nekim konkretnim predlozima, kao što je rotirajuće predsedavajuće, tako da ne može samo na Vladimiru Orliću biti kako će izgledati ova skupština. Ima i dobrih i primjera za poštovanje. Posle 12 radnih vikenda tokom kojih su lekari i medicinsko osoblje na klinici za kardiovaskularnu i rekonstruktivnu hirurgiju u Nišu neprekidno radili, više nema lista čekanja. Nijedan pacijent koji prođe anesteziološku ambulantu neće čekati operaciju duže od 5 do 15 dana, a klinika se vraća na redovan režim rada. Lista čekanja sa 149 bolesnika na početku ove godine prešla je u listu zakazivanja, na kojoj su sada 42 bolesnika. Lekari i osoblje su odradili niz uzastopnih subota i nedelja bez novčane naknade. Iz klinike apeluju da se suočavaju sa smanjenim brojem anestetičara, bolničara i higijeničara.
sistemsko rješenje mora da bude drugačije. Ali što se tiče naše klinike, listi čekanja sigurno neće biti. Mi nećemo više dozvoliti da se vratimo na one priče da imamo 150-200 ljudi na listi čekanja. To je za nas, siguran sam, prošlost. Operisat ćemo sve ljude koji se budu pojavljivali za operaciju tokom ove ili naredne nedelje. I ako se bude desilo da imamo veći priliv pacijenta, mi to ne možemo da znamo, onda smo spremni da ponovo krenemo da radimo opet subotom i nedeljom. Ne trebaju nam nikakva finansijska sredstva za to, kako bismo i tim našim pacijentima omogućili pravovremenu operaciju. Sekretarijat za informisanje grada Beograda objavio je grafička rešenja novog sistema javnog prevoza u kojima su navedene zone i tarife, kao i koje su povlašćene kategorije. Celodnevna karta, koja će koštati 120 dinara, važiće od 4 ujutru do 24 časa tog kalendarskog dana, a od ponoći do 4 ujutru narednog dana na snazi je besplatan noćni prevoz, precizirao je gradonačelnik Aleksandar Šapić, koji je podsjetio i da je vremenska karta sa 89 dinara snižena na 50. Ono što gradonačelnik nije naknadno izmenio je način naplate. Nema kupovine karata u autobusu, već putem aplikacije, SMS-a i na nekoliko prodajnih mesta u gradu. To su dva nezavisna sistema. Kako naplaćujemo prevoz, to je jedna komponenta. A kolika je cena prevoza, to je pod kontrolom grada. I grad može da pravi rasprodaje kao polutke u Lidlu i narod će to pozdraviti. Ali, sa ove druge strane, kako će to da funkcioniše i koliko je sistem održiv? Vi treba da obezbedite jedan održivi sistem na duži period koji će verovatno da privuče najmanje 20% sa ovim cenama kakve su sad. Najmanje 20% više putnika. Gde su vam kapaciteti? A ko će to da radi? A s kojim parama ćete da platite tih 20% više? Građevinski fakultet u Beogradu prihvatit će vrednovanje državne mature prilikom upisa na fakultet od školske 2024. 2025. godine, tako da od tada više neće organizovati prijemne ispite. Vodeći računa o specifičnim predznanjima koje budući studenti treba da imaju, ali i u interesima maturanata, doneli smo odluku da se uspeh iz srednje škole vrednuje sa 40%, maturski ispit iz matematike takođe sa 40%, maturski ispit iz srpskog jezika i književnosti sa 10% i maturski ispit sa izbornog predmeta sa 10%, saopštio je taj fakultet. U slučaju opšte mature kao izborni predmet vrednuje se opšte obrazovni predmet sa liste, a u slučaju stručne mature kao izborni predmet vrednuje se stručni ispit. Sjedinjene Američke Države tragaju za osobom odgovornom za curenje tajnih dokumenata koje ukazuju na vojno stanje sukobljenih snaga u Ukrajini. Dokumenti objavljeni protekle nedelje na društvenim mrežama otkrivaju i da je Pentagon, pored ukrajinskih lidera, špijunirao i neke svoje saveznike. Američki zvaničnici sumnjuju da je umešana ruska strana. Međutim, Kremlj odbacuje optužbe na račun Moskve, navodeći da su Sjedinjene Američke Države odavno počele da prate razne šefove država, posebno u evropskim prestonicama. Američki predsednik Joseph Biden izjavio je da planira da se sledeće godine ponovo kandiduje za tu funkciju, ali da još nije spreman da to izvanično saopšti. Konačnu odluku o Bidenovoj kandidaturi bi trebalo da donesu savjetnici u Beloj kući, tvrdi televizija NBC, pozivajući se na nekoliko neimenovanih izvora. Tvrdi se da je odluka već doneta, ali da Biden odbija da bude izložen pritisku da saopšti ono što je već odlučeno. Biden je najstariji predsednik Sjedinjenih Američkih Država u istoriji. Ako bude ponovo izabran na kraju svog drugog mandata, imao bi 86 godina. Dalaj Lama, tibetanski duhovni vođa, izvinio se nakon što se pojavio snimak na kom se vidi da ljubi dečaka usta. Povodom incidenta sa snimka, koji je pregledalo više od milion korisnika na Twitteru, a koji se verovatno dogodio na severu Indije krajem februara, oglasila se kancelarija Dalaj Lame. Njegova svetost želi da se izvini dečaku i njegove porodici, kao i njegovim prijateljima širom sveta, zbog bola koje su njegove reči mogle da prouzrokuju. Njegova svetost često zadirkuje ljude koje sreće na nevin i razigran način, čak i u javnosti i pred kamerama. On se kaje zbog incidenta, piše u izvinjenju. Oboren je rekord za najuspešniji animirani film na svetu. Super Mario Bros. Postao je film sa najvećom zaradom u prvih 5 dana projekcije sa 377 miliona dolara i time je pretekao Zaleđeno kraljevstvo 2, koje je sa zarađenih 358 miliona do sada držalo rekord. Animirani film Super Mario Bros. Oborio je rekorde za najbolje ostvarenje kada je reč o filmovima zasnovanim na videoigrici, kao i rekord za najbolje ostvarenje u ovoj godini.
I za kraj informacije o vremenu, u Srbiji sutra smena sunca i oblaka, može biti i kratkotrajne kiše od 3 do 18 stepeni. Gledali ste vesti, ostanite uz Novu laku noć.